Ovih dana Novi Sad je imao egzit, a Beograd je imao šta, gospodine Vučiniću? Pa ako gledamo u tom smislu koncerata, da ne gledamo nešto drugo, Beograd je imao koncert Bajage na Tašmajdanu, sad ne mogu da procenim, tamo sam bio možda 5-6 hiljada ljudi koliko stane na onaj Tašmajdan, bilo je poprilično puno, iako je vreme bilo kišovito, i uglavnom vidi se da su i ovi muzičari, pazi, Bajaga imao koncert koji je trajao neverovatnih 3 sata i moje objašnjenje da je i on i taj njegov bend, koliko god su oni, ajde, ipak i profesionalci i sve, ali zaželili su se, kako bi ti rekao, i muzike i rada, jer godinu i po dana zbog korone i ove nesreće ljudi nisu ni nastupali. I ovaj narod koji je bio tamo, ajde, tih nekoliko hiljada, tu se isto vidi, ja mislim da je atmosfera bila nekako i bolja i veća nego ranije, jer i verujem da se i ti mladi ljudi koji su navikli na neke tako koncerte ili i oni su se uželeli u vreme ove kuge da se razvesele i da popiju i da zapevaju zajedno i da budu jedan pored drugih. I to je nešto, socijalna stvar, razumeš, svi smo tu zajedno i tako dalje. Tako da je bio ovako, kako bi ti rekao, događaj koji možda će da ostane i zabeležen samo zato zbog teških vremena u kojima je bio. Inače, Bajaga, ja mislim da ima tu tradiciju svake godine pravljena koncerta na Tašmajdanu jednom godišnje, ali verujem da će mu ostati u karijeri zapamćen baš zbog toga što je to prvi probio tu, kažem, korona zabranu. Tako je, to je što je meni delovalo najzanimljivije. A zapravo i nisu probali korona zabranu zato što niste mogli da uđete na koncert ako niste vakcinisani ili ako da ne uradite taj famozni test. Tako, postojali su... Pazi, meni sad ostaje tu nejasno. Ja sam otišao tamo i sada kad smo došli, ono gužva pred ulazak, i onda je naravno tu postoji, čak ne postoji nigde ne informacija, nego čuje se, znaš, kao valjda su obavešteni ranije preko ovih mreža, da znači da bi ušao unutra moraš da imaš potvrdu da si vakcinisan ili da uradiš kao na licu mesta brzi test. To meni nije jasno, pravo da ti kažem, kako za 5 minuta možda otkrije da li ti imaš koronu ili ne, i kao brzi, kaže, besplatni test. E sad ti računaj da je tu bilo jedno 5000 mladih ljudi, možda ajde da kažem 80, ja sam na primjer u svojoj 60. nekoj godini bio tamo najstariji, ako će, u 30 metara oko mene. Znači, po meni je prosek godina bio negde između 20 i 30. E sad statistički, pazi, ta populacija između 20 i 30 je najmanje vakcinisana u Srbiji, kako kaže Darija, 17%. E sad ako ideš da je to 17%, ja mislim da je i manje, onda možeš da vidiš da od tih, na primjer, ajde da sad da kažem da je bilo 5000 ljudi, da jedno 4000 ljudi najmanje nije vakcinisano. E sada računaj ti koji je to posao da ti sad 4000 ljudi napraviš brzi test, a bila su dva neka mesta za testiranje. Znači, to je nemoguće. I znači po meni da su ovi organizatori koncerata, kako bi ti rekao, blago to izmuljali, ko je prošao, ali po meni to deluje na one čuvene apsurdne situacije kad trebaš nešto po zakonu da uradiš, a to nema nikakvog smisla. Pazi što se dešava. I ovde se vidi da je država napravila taj propis koji nikakvog smisla nema, nikakve pameti nema sada ti da odeš u neki šator pa da čekaš, pazi, zamisli dva šatorčića, to da su oni hteli korektno da rade, kako su zamislili, njima bi trebalo po meni bar jedno 12 punih sati odlične organizacije da to naprave. I zato ja smatram, eto, i svi oni ljudi koji su bili da je, ajde u najmanju ruku, ajde što ja uvek kažem da ne idem u neke analize, ali je baš jako sumljivo to da ćemo mi sada budemo zdravi ako smo bili tamo, pa će kao sad nekog da vrati. Pa kako ne vratiše nikog, pazi, od 3000 ljudi ni jednog nisu vratili.
Znači, da budemo realni, vi nemate uvidu to šta su oni sve vreme radili, samo koliko ste vi bili tamo i prošli. Dobro, ja sam bio malo ispred, ajde u redu, ajde sad, ali eto, to je moj lični utisak. Ajde. I unutra, naravno, čovek do čoveka, šta ćeš, ja sam bio dole u parteru, jedan pored drugog, veseli se narod, peva sa bajagom i tako dalje, nijednom, ne daj Bože da se pomene neka maska, daleko bilo, pivo se toči, sve to bilo u redu, tako da kažem ti da je neko tu bio sa strane, apsolutno, i da mu neko kaže, ajde nađi jedan najmanji znak ovde, idi okolo pa nađi najmanji znak da postoji neka korona u ovoj državi, ne bi mogao da nađeš ni natpis, pazi, niti ne znam, da se jedan u 5000 da mu palo na pamet da stavi masku. Ono što je meni u stvari užasnulo je sama činjenica da ne puštaju bez tog papira ili bez te provere, što je sama, kako da kažem, što je vrlo diskriminatorski, jel tako, i što je vrlo licemer. Pa dobro, ali pazi, to nažalost to nam stiže sa zapada. Mi smo sa zapada prihvatili sve živo što je dolazilo, i kockarnice i prostituciju i drogu, pa sada prihvatamo i ovo njihovo. Tamo je, ko što vidiš, na zapadu oni su imali te neke koncerte da je svako morao kao da se proveri. Ja mislim da je bio neki eksperimentalni u Francuskoj i Nemačkoj sa po 3000 mladih ljudi koji su kao svi bili testirani, pa su ih posle retestirali posle par nedelja da vide kao da li se neko zarazio, pa kao nije. Ako mene pitaš, to je jedna potpuna prevara, pazi za budala. Ali u redu. I zato smo i mi sad prihvatili to isto, ajde da se testiramo. Ja se izvinjam što prekidam, ali nije to prevara, nego je jednostavno cela ispada da je cela ova priča zapravo prevara. Jer je mnogo toga ima, kako da kažem, mnogo toga ima logički jednostavno neprihvatljivo, kao što je upravo to. Kao ti si prošao, pa sad to je tako strašno zarazna bolest, njih je 3000 zatvoreno u nekom prostoru i apsolutno se niko ne zarazi. Znaš, a to je, kako da kažem, to je matematičkom verovatnoćom skoro pa nemoguće, znaš. Tako da, kao što je nemoguće varijanta da ono što smo slušali, ne znam, da nova godina, pa je njih 200 unutra i onda dvoje se zarazilo i sad je veliki problem, kao eto, to je, oni su zarazili što su bili tamo. Pa znam, ali ako je bilo njih 200 i ima zaraženih, ne može da bude samo dvoje, od tih dvoje će na to... Da, posebno u zatvorenom prostoru, pazi, tako... 10, a ne, dvoje nikako, znaš. U svakom slučaju, meni je to ipak najveći utisak tog koncerta, znači to je početak navikavanja da nećemo nigde moći da uđemo ako nismo vakcinisani ili na licu mesta kontrolisani, što je opet vrlo sumnjivo pod kojim uslovima košta, koliko to sve košta, šta znači 5000 ljudi, koliko košta oni setovi za pregled, koliko koštaju ti reagensi, mislim, to je vrlo, vrlo to sad sumnjivo i postavlja mnoga pitanja i ko to na kraju krajeva plaća, znaš. Ali, pazi, ja opet se vraćam na moje iskustva iz inostranstva. Znači, kad sam živao na polju, tamo je vrlo izraženo u zadnjih, na primjer, čak 20 godina, da je ceo pravni sistem izuzetno oštar prema diskriminaciji. I oni su napravili, nažalost, i ovi homoseksualci i lezbijke, oni su tu profitirali, ali ne samo oni. I ti, pazi, tamo je toliko to strogo, Bože me oprosti, ko da ubiješ nekog, na primjer uzmeš da neko hoće da se zaposli. I ti sada nećeš da zaposliš neku žensku zato što je, na primjer, ružnjikava. Ako si to uradio, ali pazi sad opet, ona mora da ima dokaz, znaš što je teško da ti zato nisi nju zaposlio, ona može da ti uzme onako ladno $1,000,000 kao odštetu. I zato su oni napravili to veoma strogo da nema stvarno diskriminacije niti zvanično, kažem ti, zvanično, niti po etničkoj osnovi, niti po zdravstvenoj, niti fizičkoj, niti seksualne opredeljenosti. Znači, diskriminacija je tamo shvaćena kao zločin, kako bi ti rekao. Što, pazi, može čovjek čak i da se u neku ruku i složi da ipak svi ljudi treba da se tretiraju isto. E sad, po meni, ovo kad ti ideš sada na koncert, znači ti možeš da uđeš ako si vakcinisan, a ne možeš ako nisi. To je potpuna diskriminacija. Ako je? To je potpuna diskriminacija, znači da ja ne mogu što nisam hteo da se vakciniš.
Tako da, po meni, ako hoćeš, ja ovo smatram, ovo što su oni kontrolisali za jednu diskriminaciju u svakom slučaju. Drugo, ja sam pomislio, ne znam, pročitao sam negde da je predsjednik Aleksandar Vučić rekao, ja sam siguran da ti nije promakla ta vest, da je on rekao da bi on, da njega neko pita, kao da bi on naredio obaveznu vakcinaciju, ali kao ne može zbog ustava, ali kao ostavio je prostor da se to možda ipak desi, oni to mogu da naprave neki lex specialis, da kroz onu mentalnu skupštinu provuku šta hoće i onda da narede obaveznu vakcinaciju. E sad mene zanima stvarno šta se dešava, ja ne spadam u te ljude, ali šta da se dešava da imaš mladog čoveka, ima ih tako ko hoćeš, koji je zadrta, ima ih tako sigurno, koji je zadrta ne primi tu vakcinu i neće, ima svoje razloge. I šta sad oni? Znači oni treba da idu ulicom i na primjer dva pandura i da te presretnu i da li si vakcinisan i ti nemaš potvrdu. I onda te odvedu u policijsku stanicu i onda te vežu za stolicu, jel tako? I ako ti nećeš, vežu te i onda ti dođe neko i dati vakcinu. Da li je to, reciti meni, je to sada jedan mogući scenarij? Neće biti zabrinjavajuće ni za dve nedelje, ali će biti veoma zabrinjavajuće za mjesec i po dana. I sad ne zaboravite, sad nam dolaze i fudbalske i košarkaške utakmice i svi hoće pune hale, svi hoće slobodan prostor, to će samo da ubrzava širenje zaraze. Možemo da apelujemo, donosit ćemo određene konkretne korake i to je bio glavni zahtev epidemiologa, da donosimo konkretne korake, ali mi ne možemo da pogazimo ustav. To je problem naš sa kojim se suočavam. A da li me pitate da li bih lično bio pobornik onoga što radi Macron ili onoga što radi Mitsotakis? Da. Sutra bih to uradio. Ali postoji ograničavajući faktor koji se zove Ustav Srbije. Sutra bih to uradio. Jer mislim da je strašna neodgovornost. Strašna neodgovornost prema svima. Na onim ljudima koji se ne vakcinišu. Strašna neodgovornost. Da to nazovem najblažim mogućim imenom. Pa vidi, sa ovim psihopatom na vlasti, to je i ovom njegovom psihopatskom ekipom podguznih muva, apsolutno je moguć scenario i ja se plašim da nas to negde i očekuje, zato što mi vidimo da narod prosto ne reaguje. Ono što je sramotno, to je da mi nikad u istoriji nismo ovde diskriminisali nikog, i ovo je zaista prva zemlja u Evropi koju kad u 19. veku, znači kada stupiš nogom na tle Srbije, ako si više nisi bio rob, smatraš se slobodnim čovjekom. Da mi prihvatamo takve stvari kao što je, znači, kao što je za vreme rata bilo one žute trake koje su nosili Jevreji, Cigani i Srbi, to je strašno da mi to ponovo imamo. Znači, jedan narod koji je milionski nastradao u prošlom veku zato što je diskriminisan, zato što smo Srbi, da nas ponovo neko diskriminiše po tome da si vakcinisan ili ne, i to sve zato što je po vrlo sumnjivim, kako da kažem, okolnostima, i drugo, realno to su sve neispitane vakcine. Zašto, znaš, sama prisila je problem. Ja nisam protiv vakcine, meni se samo ne dopada prisila. Ja sam živao u zemlji Australiji koja je izolovana nekako u svetu, razumeš, kao na kraju sveta, ostrvo koje je uvek, pazi, bilo, sad se vidi to u zadnjih 40-50 godina, mesto eksperimenta za neke društvene pojave, razumeš. Tu tamo su, na primjer, prvi prošli homoseksualci, eutanazija ili kako te budalaštine. I sada jasno je, na primjer, kad ovi, i to je moja teorija, razumeš, kad ovi iz svjetskog projekta hoće da naprave tako neko sranje, onda im je prvo da će da probaju ne na miševe nego na Australiji. Znaš, daleko je, ovi se tamo ne bune, nema ih mnogo, velika površina, i ako nešto pogreše, potrpaće ih u okean i tako dalje. I sada, ako gledaš tako da ono što se desi u Australiji, da će da se onda desi malo kasnije i u celom svetu kojim prođe, ja imam naravno i dalje prijatelje s kojima se sada čujem iz Australije, pazi, možeš da zamisliš da je tamo situacija što se tiče ovog virusa
ako možda zamisliš daleko gora nego u Srbiji pet puta. Pazi, tamo vojska je na granicama između dve države da ne pušta ljude ako je jedna država zaražena. Tu su kazne i zatvorske i ogromne financijske. Pazi, u hiljadama dolara, a za masku onako po 400-500 dolara. I sada njihov premijer je rekao da ovo mora da bude tako i citat je bio zato što je to novi svetski poredak. I to je taka, kažem ti, u Australiju koju sam, ajde da ti kažem iskreno, ja hvalio kao jednu slobodnu zemlju, tamo je sad jedna diktatura, da to ne, ta korona diktatura, da to ne možeš ni da zamisliš, pazi, ni da zamisliš. Strašna diktatura. Bojim se da je to test kad tamo prođe, da će to da se navali i u drugi deo sveta, pa će i nama da stigne. Pazite, ja ti kažem, meni pričaju ljudi, priču, on živi u državi ne znam, Viktorija, a susedna država je New South Wales. I New South Wales javi da zatvara granice u ponoć. I moj prijatelj brzo seda u auto sa ženom i idu, pazi, što brže mogu da pređu granicu do 12, samo da je pređu, jer treba da se vrati u Sydney. I prelazi granicu, kaže, imao sam sreće, prešao u pola 12 i sad kad je prešao, došao u prvi grad tamo preko puta, u redu je. Pazi, to smo mogli da gledamo samo u nekim naučno-fantastičnim filmovima i malo mi liči i na one logore nemački. Znači, ne znam, i tamo idu jako napredno s tim i kažem ti, zanimljivo je gledati šta se tamo dešava, ali zato što je moguće da nas to june mune, ja to tako gledam. Ali opet ja gledam, ja se uzdam, voleo bi da me ne demantuješ, ipak smo mi narod ustanika, vazi bez obzira kakav smo sada igavi ko što jesmo, i ipak smo taj narod koji je ustao od Turske pa do Hitlera ili ne znam kad, pored svake prisile, a ne drugi koji su samo saginjali glavu sve druge države okolne, da tako kažem. I ja verujem da među ovim narodim, evo među ovim svetom gde sam ja bio juče slučajno među tim mladim ljudima, tu postoji jako, jako snažno jezgro otpora i zato ja mislim, moja je teorija, da ovde vladalac ne sme to da uradi, ne sme to da uradi, jer će da ima 5. oktobar istog dana ispred Skupštine. To je moja teorija i da to neće ovde da nam se desi od straha. A pošto gore voli da se, što bi rekao Selaković, da upotrebim izraz, da se kurči, da je on hrabar, daš, mlatio se po ulici, najhrabriji, ničeg se ne boji, on skreše svima, on ne sme da prizna, pazi, on ne sme da prizna da to ne sme da uradi od straha. I onda će da uvati da mulja nešto kao, znaš, neće oni kao ljudska prava, ipak će da pusti. Ja sam ubeđen da ja bi se kladio, iako pazi mogu da izgubim, ali ja bi se kladio da kod nas u Srbiji neće da dođe do obavezne vakcinacije kao zadnjeg čina maltretiranja ljudi, zato što to ne smeju da urade od narodnog bunta. I to među mladima, pazi. Među mladima. Ovi preko 60-70 godina i straha od smrti ili zbog propagande, oni su se svi vakcinisali, a ovi mladi, to vidiš prosto, pazi, da sad opet mi ne diskriminišemo. Najmanji procenat vakcinisanih zvanično je u Srbiji u starosnoj doba od 20 do 40 godina. Pazi, tu je najmanja stepen vakcinacije. A zašto, pazi? Pa zato što su tim godinama ljudi, ajde ako ćemo tačno, i najpametniji, najbolje im radi mozak i možda to i najobrazovaniji deo nacije, i taj znači najobrazovaniji i najpametniji deo nacije i nacije ispred kojih je život, jer oni neće da se vakcinišu. A ovima koje je ostalo još 3-4 kalendara, oni se vakcinišu i to sa srećom i smeju se i slikaju se sa time. Znači, zašto je razlika? Zato što su jedni upućeni, a drugi su izmanipulisani. To ti je moj zaključak. Pa dobro, ima svega, ali ima i toga da mladost generalno je buntovna, drugo, mladost ne razmišlja baš toliko o smrti koliko mi koji smo prešli polovinu, je li tako?
Pa dobro, ali oni izvini, ali izvini sad da te prekinem tu, ali opet pazi, ovi stariji, ajde da kažem da uzimamo stariji preko 65, da uzimamo statistički kako se to gleda. Ovi preko 65, uzmi sad kod nas, koji je tu procenat tih ljudi koji koristi internet, koji koristi neke druge informacije, koji ode da vidi šta je neko rekao, tu je procenat možda 20%, razumeš, a 80% gleda Pinky i Happy. Nije, znam, ali nije bitan internet, mislim, pitanje je samo logike i zdravog razuma, znači, setimo se prošle godine kada su nas terali da budemo svi zaključani. Vidi, svako zna, svaka baba, da kažem, koja nije školu videla ni na razglednici možda, zna da je nije zdravlje biti zatvoren u zatamljenoj sobi, razumeš, zaključan, nego je zdravlje izaći prošetati na suncu. Bez sunca nema života, mi smo prosto biće i bića koja se ne mogu bez sunca i bez svetlosti. I to je poenta priče, znači, zdravo razumski, ako te neko tera da bude zatvoren u ćeliji da bi preživeo, valjda ti je jasno da ćeš se razboliti pre ili kasnije, da su zatvori zdravi, ljudi bi išli umjesto u zatvorene u banje, razumeš, ili ne znam, ono na odmor, ajmo godišnji odmor, ne znam, negde u Zabeli, pa ono u ćeliji, ako je to toliko zdravo, a ne da ideš na planinu ili ne znam, na more, gde ćeš biti sve vreme na suncu. Znači, samo zdravo razumski znaš da tu nešto nije štimalo, nije tu pitanje Pinka niti bilo čega, nego prosto onaj ko razmišlja, logično razmišlja svojom glavom, on će doći do toga da nešto ne štima. Jer evo slušam danas, kaže, istraživanja, ozbiljne istraživanja, da virus, ono što su mi znali, tako nekad su nas učili u školi pa se odjednom to sve zaboravilo, kaže virus na, ne znam, 30-40 stepenima nestaje, sad ti zamisli, šta može da preživi, vidi, 74 stepena sam izmerio pre neki dan u kolima. 40, bilo je po 50 stepeni, nije bilo dana ovde, ovih dana kada je bilo ispod 47-48 stepeni, kod nas ovde u Komodošu. Ja verujem da je u Beogradu bilo i više. Znaš, mislim, topilo se sve živo, pazi, koliko se u tom bila zapalilo, koliko to je neverovatnost, nisi mogao, ideš po asfaltu, ono, raspaljuju ti se patike, razumeš. I sad ti mene ubeđuje da dođe neka primetnica koja me ubeđuje kako virus preživi u tim uslovima. Ništa ne može da... Bazi, ali da li se ti sećaš ili se zaboravio? Znači, pre nekih jačih godinu dana, kad nam se približavalo prošlo leto, pazi, prošlo leto, onda je Darija Kisić, sadašnja ministarka, a tadašnja manekenka, ona je izjavila, to je bilo, na primjer, neki maj mesec, da sad ide toplo vreme, pazi, pa će virus da nestane. To je ona rekla, pazi, to je ona rekla. U to vreme, pazi, u to vreme si imao podatak, na primjer, da virus hara u Australiji i u Brazilu, da su temperature bile preko 40. Preko 40. I sad, pazi, ja sada živim u Australiji, temperatura 42, čoveče, ubija i virus hara. I ova sad izjavljuje, pazi, na televiziji kad dođe toplo vreme da će to da se smanji. Pazi, koje su to ludosti, pazi, pričati neke bajke da će da se smanji, ti znaš šta će da bude. Tako da, jesmo prevareni. Mora se priznati da smo mi godinama ovde pod nekom velikim pritiskom i političkim, šta se sve dešava i sad je ova korona i puštaju nam na televiziji stalno neke srebrnice, ne znaš kada će da se završe, gledaš ovu skupštinu, ovo ludilo totalno, gledaš šta se dešava, vidiš ove priče za koronu i to stvarno, pazi, to potvrđuje se da će to dovede sigurno do talasa psihičkih bolesti, pre svega depresije u nastupajućem momentu, jer to uništava čoveka, pazi, uništava čoveka svakodnevno maltretiranje mentalno. I onda, sad hoću u vezi s tim da kažem, eto, ja sam čovek koji je bio pre 30 godina na zadnjem koncertu, sad kad sam bio na ovom koncertu Bajaginom, onda, pazi, odjedno vidiš da si ti 3 sata, ja lično sam imao tu privilegiju da 3 sata budem u staklenom zvonu, kako bi rekao, među ljudima koji se vesele, koji pevaju, gde nema ni Vukovara, ni Srebrnice, ni Bratunca, nema ni Bekareca, nema ni ovog ludaka, ni ove lezbejke, nikog nema, i ti uživaš sa tim ljudima, pevaš ili se veseliš i sve to lepo, bar si 3 sata u svom životu uspeo da mentalno pobegneš iz ovog svega. I onda pomislim u jednom momentu, nisam toliko ni razmišljao, da ipak imaju i ti muzičari i ti zabavljači, kako bi gost rekao, neku
pozitivnu ulogu u ovom svetu, da nas malo, da nam daju neku pauzu da uvatimo vazduh ili da se osvežimo, ako može malo, već se posle vratiš u istu sredinu.